Ok, pozdravio sam i danas. Ovo pojte se vidim. Odstavljaj tu epizodu. Da idemo sa njim. Vidio me on. O, vidio me. Ko dođeš? Ne više. Ok, bok. Nešto gore. Ljudi moramo ga se riješiti. Tonska metan. Ton. Ok, čao. Već smo gledali. I ja mi pogodio. Daj ne roll. Zašto? Reci mi zašto? Zašto? Što sam ti učinio? Što sam ti fucking učinio? Just reci. Sad, now. Ne to. Pa jabuke sam uzela. Imao mi bića. Čekajte. Ja sam se toliko izborio. Ovo mi se vratim na glavu. Ok. Ovo je noć. Naravno. Ok, tu kod mene je trenutno jutro. Ok. Napišite mi u komentare, da mi napišite da li bi željeli da i snimam sa facecamom. Ne znam, ali napišite mi ako hoćete. Ok, ajmo mi nešto kupiti. Ok, ajmo spavati. Baš lijepo na spavati. Se šalim se. Ne znam. Kako biš koristiti ona? Gledaj. Više biš koristiti ona. Opet i krivo postavljena vrata i voda. Gdje je voda? Ne voda. Gdje je onaj? Ne. Da, naša novu špilu. Kako se te čuli? Da se te čuli. Što smo jesti? Eto je to. Pripućem da na svoju ruku. Kako se? Gledajte mi prvo. Priča
Baš dosta. Ovo vidimo. Već. Evo ga vidimo. Okay. Jo. Dosta. A tu ide do igre. Jo, se dosta. Znam! Dobro. Ok, ljudi, vidite ovo tu, znači, kad sam bio s tebi stop ovaj zadnji put. Onda, nakon pola sata, ja sam se tek vratio na snimanje. Sam išao na bazen. Aha, ja mogu na bazen. Znači, ovaj put nije nisam na bazen. Nope, guy, nope. I tamo se sve mi se peti. Jeste. Vidio sam. Tu, zapravo je to ovih tu jabuka. Tamo ko sam vidio. Ja mi vidim ti isto moć. Opet možda nije puno. A ja ću sada trenutno ovo. Lampu se nađem. Brali. Ja ležem na sugar mami. Okej. Koji sam ja da bio? Koji sam ja izak. Sebe sam zatvorio. Nisam da razmišljam. Vidite što se desi kad ne razmišljam. Ne, ništa ne skužim. Ja se ništa ne skužim. Okej. Znači, evo, ništa se ne skužim. Pa baš ništa se ne skužim. Sad će jedni sigurno komentirati. I ne mogu vidjeti. Ovo si baš napredujem. Napredujem, ne napredujem. Bra. Good nigget. To se može zamanda. A primijeti sam nešto čudno. Da mi je nešto na lopata. Evo pogledajte. Znači nestala je. Kako? Dobro, ne mogu nešto napraviti na ovo. U stvari čekajte, da smo prvo to. Yeah. Roller. Ok. Sada trebam. Ne. Ono što trebam. Ok. Algumas pessoas estimam sada, só eu pasteto. Pojela te pašteta. Teta pašteta. Pašteta della teta.
Brale. Nažalost, to će biti to od ovog videa. Vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav.